Jeste, kao što ste rekli, fantastična sezona za mene, ali da nije tima ovakvog i da ne igramo ovako kao što igramo, onda ne bi ni pojedinac isplivao, tako da mislim da svi igramo na zavidnom nivou. Drago mi da je Zvezda posle 25 godina prezimila u Evropi i baš kad sam ja tu, jer stvarno mnogo volim ovaj klub i svi ovi momci koji su tu žive za Zvezdu i ta atmosfera i ta zajednost koju imamo u slačionici se prenosi na teren i to je, ja mislim, ključ ovog uspeha. Pa ponosan je sigurno, čuli smo se, minut smo pričali, ali jako ponosan. Pa bilo je mnogo teško i nismo htjeli da rizikujemo. Danas možda niste gledali neki lep fudbal, ali ste gledali pravu borbu, što smo i obećali pre utakmice da ćemo stvarno izginuti za svaku loptu, to smo i radili. Na kraju se isplatilo, pobedili smo se 1-0 i plasirali smo se dalje. Pa neizmjerno znači, to je stvarno neprocenjivo i šta oni rade i koliko nas nose. Kao što sam rekao, to zajedništvo koje imamo u slačionici, ta neka atmosfera koja vlada tu, isto tako je jako bitno da vlada i oko stadiona, zajedno sa vama iz medija i navijačima i mislim da je od početka ove sezone stvarno sve to pozitivno i to prati sve ove naše uspehe. Bez vas, kao novinara i navijača, stvarno ne bi mogli. Pa jeste, tata je navio da se Adriana moja rodi 6. decembra kad je dao taj čuveni gol na Arsenalu. Ja sam želeo da to bude 8. kad je Zvezda bila prvak sveta. A Mirka je rekao da će se roditi 7. i to je rekao 3 meseca ranije da hoće da ima svoj datum i Adriana se rodila 7. ali evo, danas sam shvatio da ipak treba da imamo neki zajednički datum i do kraja života ćemo ga pamtiti. Ona sada nije svesna ovog uspeha koji je Zvezda napravila, ali mislim da će jednog dana stvarno biti ponosna na tatu i da će volati Zvezdu kao i ja. Neće sigurno, to neće sigurno. Nije. Ima braću, tako da nadam se da će neko od mojih sinova, ali dobro, o tom potom, još su mali.